Mnogo puta smo do sada u našoj emisiji rekli da život piše romane. Da to nije samo floskula, uvek smo vam i dokazali pričama koje su sledile. Na našu sreću, nedavno smo bili u prilici da zabeležimo još jednu takvu priču koja je okrenula za 180 stepeni život njenim glavnim protagonistima, gradskim ljudima koji su proputovali ceo svet zahvaljujući svom primarnom poslu, a onda se skrasili u jednom selu. Ipak da ne bismo mi sve otkrivali, prepuštamo reč sada jednoj od njih, gospođi Oliveri. Slučajnost je da smo došli u Stepojevac, ali nije bila slučajnost da se pomerimo iz Beograda. Zapravo, suprug i ja, moje prvo zanimanje je trener konjičkog sporta. Suprug to isto radi. Naša prvobitna ideja je bila da negde nađemo mir van Beograda sa našim konjima kada se vrate s turnira, da mogu da se odmore. Onda smo došli ovde, kupili imanje, sazidali kuću, krenuli slučajno s kozama. Kupili smo ćerki zapravo jednu malu Milku, to je ova koza sa plavom ogrlicom. Sada dolazimo do tog dela kad život piše romane i vodi nas u smeru o kome do tada nismo ni razmišljali. Milka je kupljena zato što je imala sreću da je ličila zaista na Bambija. Bila sam na pijaci, vratila se kući, rekla sam ćerki da sam videla Bambiku i ćerka me naterala da se vratimo na pijac. Ja sam rekla, ne, pijaca je završena. Vratili smo se, ostao je jedan auto. Mi smo čoveka pitali, izvinite, gde oni, je li otišao onaj čovek što je prodavao ono jare? Kaže, pa to sam ja. Izvadio je Milku iz Crvenog juga, kao sad se sećam, i mi smo se cenkali. Da je ne bi kupila, ja sam pravila pitanje cene, misleći da čovjek neće da spusti cenu, međutim čovjek je spustio cenu i Milka je došla kući. Upravo tako. Milka je pre 8 godina došla kući i polako, ali sigurno sve članove domaćinstva uvela u novu poslovnu i životnu avanturu. Miljenica Milka dobila je nove drugare, a priča smisao. Međutim, pitanje koje se samo nameće je koliko su naši dragi domaćini zapravo znali o novim stanovnicima njihove farme. O kozama baš nikad ništa nisam znala, čak mi je ceo život koze bila obična životinja koju sam viđala pored puta vezanu na kanap. Znala sam iz poznavanja prirode i društva da se može napraviti dlaka, četka od njene dlake, da se može napraviti sir, pije se mleko i toliko sam znala. Nikad me nisu privlačile, nikad mi nisu bile zanimljive. Da bi se to sve lepo sad preokrenulo, da život više ne mogu da zamislim bez koze. Konji su mi stil života, koze su mi deo života bez kojeg nikada više neću biti. Ove plemenite životinje sasvim opravdano brzo su se uvukle pod kožu našim domaćinima. Ipak da bi sve imalo smisla, rešili su da načine još jedan korak i to onaj ka preradi. Ja sam krenula sir da pravim, pošto kao mala sam išla kod ujaka i ujne u selo, njih sam neizmerno volala i zapravo volala sam selo, uvek sam volala životinje i zapravo kada god sam odlazila preko raspusta kod ujaka i ujne, sve što sam naučila, naučila sam od njih i vrlo sam pamtila sve to. Napravila sam sir po sećanju kako mi je govorila moja pokojna ujna. Pošto je ona pravila fantastičan sir, ja sam uspela naravno, jer svaka reč mi je u mojoj glavi. Pošto nismo imali ideju da ćemo se baviti ovim i nismo tražili mušterije, naši prijatelji kada su dolazili poklanjali smo sir i onda je krenulo od usta do usta. Sviđa se mom komši, mom kumu, mom bratu, mom ovom, mom onom i tako smo mi došli na ideju da napravimo posao, dajde da kažem posao sa kozama i pravljenjem sira. Međutim, kada smo formirali cenu, ta cena je bila toliko mala da faktički mi nismo mogli da pokrijemo ni mleko sa tom cenom. Ali smo bili jako srećni što smo uopšte doživjeli da se nekom naš sir dopadne i da privučemo mušterije. Pojavili se veliki broj mušterija, onda smo podigli cene.
E onda smo izgubili mušterije. Na kratko. Na kratko, do duše. Onda smo izgubili smo mušterije, smanjili broj koza, pošto smo mi među vremenu dokupili, primili se, nismo shvatili ekonomiju svega toga. I prodali smo koze i posle nekih meseci i po dva, ljudi su ponovo počeli da zovu, pristali su na našu cenu i su rekli da nikad bolji sir nisu jeli. Sir se nije osjećao čak ni od domaćih koza. Svi su govorili kako je čist, što je mene jako vređalo. Vređalo me u smislu da sam očekivala da mi kažu prvo super ti je sir, a oni su govorili kako je čist. Tako da kako se zove, posle smo ponovo kako su se potražnje povećavala, tako smo i mi polako povećavali broj. Do jednog momenta smo imali, u jednom momentu smo zapravo imali 30 koza. Onda smo smanjivali, radili selekciju na mekoću muže, na mlečnost, da bismo smanjili, pre 4 godine smo smanjili na 12 koza. Jel je moja računica, da umeđu vremenu, znači u tih 8 godina sam nešto shvatila i naučila, shvatila sam da u stvari treba držati mlečne koze, da im treba veliku i dobru negu dati i posvetiti im se zaista. Shvatila sam da kada držim 12 koza, u toku zime ih hranim kao 18, a leti dobijem mleko kao 24 koze. Upravo ta težnja ka što većoj količini vrhunskog mleka odvela je ovu porodicu u novu avanturu pre 3 godine i to sa anglo-nubijskim kozama. Suprug i ja smo odlučili da kupimo jednog anglo-nubijskog jarca kojeg bi mešali sa domaćim kozama. Onda je suprug insistirao da kupimo i kozu pa smo i ženku da imamo kao par, tako smo ju radili. Umeđu vremenu ja upoznajem mog drugara Gorana Bojčića. Kroz druženja kozarska i on je poželeo da ima. Onda smo krenuli da uvozimo koze, došli smo do Goffea de Boera, farkaš gospođe iz Mađarske i počeli da uvozimo što kvalitetnije. Nikad nam nije bio bitan broj koza, koliko nam je bio bitan kvalitet, jer i Goran je isto perfekcionista, vrlo precizan čovek. Tu smo se složili zaista i dogovorili da ćemo se u dogovoru uvozit ćemo po dogovoru koze kako bismo mogli imati što više linija i kod ženki i kod mužijaka kako ne bi dolazilo do srodstva. Naravno, jako nam je bilo bitno da uvezemo životinje sa poreklom, sa papirima, da bi se znalo prosto potomci, da bi se znalo šta i kako može s čim da se pari. Trenutno smo u proceduri priznavanja rase. Sa institutom smo u zakonskoj formi, naravno. Osnovna stvar je znači, da bi se koza priznala, bilo koja životinja da ima poreklo, to je taj papir. Znači, kroz zakonske forme smo došli do toga da su počeli da prate naše životinje i očekujemo, ne znam, zaista to ne zavisi od mene, da bi možda u 2025. već mogla biti priznata. Sada je vreme da čujemo po čemu se ove koze razlikuju od drugih. Opšte karakteristike anglo-nubijske koze je da je to mesnato-mlečna koza. Kozari se baziraju, ozbiljni kozari se baziraju na mleku. Kvalitet mleka je jako visok. Prosečna koza bi trebala daje 4 do 5 litara mleka. Izuzev rekorderki koje su na nekim izložbama van, naravno, naše zemlje u Evropi, dali i do 8 litara mleka. Za kilogram sira od anglo-nubijske koze je potrebno 5,5 litara mleka, što bi bilo ekvivalentno bilo kojoj drugoj rasi za kilogram sira 7,5. Jako je visoka mlečnost, visok procenat proteina, suve materije, tako da u mnogome olakšava uslove pravljenja sira sa manjom količinom mleka. Ono što sigurno mnoge farmere interesuje je kakve su za uzgoj. One su specifične jedino po ušima.
Jedino šta, ali kod nas nema takvih zima, ono što bi izdvojila preko zime, recimo, ne bi smela uši da im se zalede da upadnu u vodu, ali to pričamo o ekstremnim zimama. Apsolutno, kao što vidite, žive sasvim normalan život sa mojim kozama, domaćim, koje su vrlo otporne. Ne bih je izdvojila, znači možda malo više pojede, ali dobro, i krupnije koza, što je normalno. Izdvojila bi isto da je jako, jako isplatljivo i dobro meleziti jarčeve sa domaćim kozama, sa domaćim ili bilo kojom drugom rasom. Dobije se mnogo mesnatije jare koje u mnogo kraćem vremenu napreduje i spremnije za meso. Žao mi je što ovo moram da kažem, ali uvek postoje muški primerci koji ne odu svi za priplod, pa s toga nema gubitaka, jako, jako brzo dostigne tu neku kilažu za meso, nažalost. Upitali smo našu sagovornicu kako se snalaze za hranu. Naše koze posle jarenja izlaze na ispašu, isključivo su na ispaši i brstu. Naš životni moto je zdravlje i zdrava hrana. Zato i jesmo ovde i smisla ne bi bilo da ih hranimo koncentratom. One su do oktobra, kraj oktobra na ispaši, izuzeva koje baš nekako, čak idu i po kiši, izuzeva koje nekako baš veliko nevreme, tada su normalno u kozarniku, imaju seno, ali im je ona kapija uvek otvorena, čak i kad je kiša, tako da imaju izbor. Pokušala sam svoje koze domaće da prilagodim što više prirodi, da zaista dobijem jednu zdravu životinju i otpornu. S obzirom na činjenicu da se ovde ništa ne prepušta slučaju, sigurni smo da je i sir koji se proizvede od mleka anglo-nubijske koze vrhunskog kvaliteta. Ali da opet ne bismo mi sami zaključivali, poslušajte šta na tu temu ima da kaže gospođa Olivera. Sir, lično moje mišljenje je da je sir zaista ima drugačiju strukturu, sasvim drugačiji miris. Neke moje mušterije, kao na primjer moj kum, poredi ga sa poezijom. Jako finih komentara povodom ukusa za sir imam, što je dokazao i Novosadski sajam. Tada sam odnela sir i mleko na ocenu kvaliteta. Moram vam reći da sam to uradila ne da bi dobila nagradu, već da potvrdim kvalitet ovih koza i prosto kao još jedno, pa potvrdu kvaliteta. Dobila sam za mleko veliku zlatnu medalju, kao i za sir veliku zlatnu medalju. Da bi se cela priča oko uzgoja anglo-nubijske koze u Srbiji podigla na viši nivo i da bi se za nju više čulo, otišlo se korak dalje. Htela bih da kažem da je otvoreno i anglo-nubijsko udruženje. Svako ko želi nešto da se informiše, da sazna, ako ne zna, radi smo da podelimo svoje znanje koliko znamo. Ono što ne znamo i mi ne znamo i mi još uvek učimo. I verovatno ćemo godinama učiti još. Ali smo se dosta informisali, kontaktiramo te strane odgajivače, u kontaktu smo sa ljudima od kojih smo kupili, sa Goffeom de Boerom i Farkaš, gospođom Farkaš. Svaka nedoumica, eto, srećni smo da nam se otkloni, da nam pravi ljudi otklone. Naša sagovornica nam je više puta tokom boravka na farmi naglasila da su kod njih potomci od vrhunskih primeraka ove rase i da se nada da će nastaviti da uspešno prenose dobar genetski potencijal širom naše zemlje. Zato, ukoliko imate bilo koje pitanje i sami ste radi da se bolje upoznate sa ovom rasom, sada znate kome možete da se obratite za odgovore. A mi ćemo našu sagovornicu za kraj razgovora upitati da li su doneli ispravnu odluku što su iz korena promenili život i preselili se na selo. Ovo mesto gde smo i sve ovo, čitava površina imanja i sve mi daje mogućnost za još da ispunjavam svoje želje. Evo, kao što čujete, sve vreme se čuje ćurka, znači imamo i koke, ćurke. Ovo mesto mi daje mir,
sigurnost, zapravo što mi je možda i najbitnije, sigurnost u smislu da svojim unučićima, svoji deci mogu pripremiti zdravu hranu, da se zdravo hrane u ovo vreme koje je malo čudno. Najbitnije mi je sigurnost i mir. Da su to dobili i mi smo se uverili, jer tolika količina pozitivne energije na jednom mestu i ljubav koja se osjeća na farmi su mogući samo ako ste sigurni da ste doneli dobru odluku i živite život po svojoj meri. Mi zato našim domaćinima želimo da nastave da rade sve kao i do sada i da uživaju u plodovima vrednog rada.